Dobar dan i dobrodošli u još jednu video kolumnu VRM. Veliki pozdrav, dragi moji, šaljam širom sveta. Danas smo u serijalu Moja poezija, inače moja zbirka poezije u izdanju Stručne knjige Beograd i beskrajno ih hvala na podršci i svemu što su naravno učinili za mene. Inače, ova moja zbirka poezije, ovako bio životni san za mene kad izašla, bilo je tu mnogo sreće i radosti, tako, kao što sam rekla, družimo se u serijalu Moja poezija. Danas specijalno čitam, onako sa posebnim zadovoljstvom punog srca, pesmu o mome ocu. Pesma ocu. Na sceni mog detinjstva bio si hrabri ratnik, koji se bori sa životom i pleni dobrotom. Hvala ti za sve, za one godine i gnezdo toplo u kome je uvek dobro. Od tebe smo nasledili ono što je ljudsko, a to je i bitno, oče moj, sveta sliko. Hvala za sve. Dragi moji, kao što sam rekla, ovo je bila pesma o ocu, izdanje Stručne knjige Beograd. Ja vas puno volim i pozdravljam. Pratite moj kanal, zapratite, budite u toku. Šaljem vam pozdrave širom sveta.